I pozdrav ljudi, danas još jedan epizod Ark Survival Extensiona. Idemo danas da probamo da temamo ovog Gas Baga. Ako nam ne pobegne, pokušat ćemo. Pa šta bude, bit će. Opa, ali me oduva. Baš me oduva. I... pre su oni samo bežali. Sad u posljednje vrijeme... Ne. Pasiv. Ne. Sad u posljednje vrijeme oni kreću da vas napadaju. I onda samo odjednom pobegne. E sad moram samo riješiti ovog stegoa. Ovaj moj enforcer je već... dosta slab, ranjen je. Ali... dobro, nekako. Pobeže. Opet pobeže ova buba. Znači te bube... ili ti već gas bag ili već kako god, znači... stvarno lako ovaj beže. Ajde, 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 pucaj bre. To. To. Sad ćemo da vidimo da li ćemo uspjeti da ga oborimo. Sad on mene napada i ja mislim da će krenuti bežati posle određenog vremena. I trebalo bi da beži tamo prema zidinama. Ja se nadam da ću ga tamo uglaviti. Ali možda ga ja i ovdje oborim, sad ćemo da vidimo. Ne znam koliko torpora oni imaju. Čini mi se da imaju dosta. Ovo je 32. 2, 3, 32 sam našao. Nisam, to. Vidite, sad on beži tamo prema zidinama. Tom sam se i nadao. Ali se nisam nadao da će se popet gore na... nisam se nadao da će se popao, pa možda sam ga i zaglavio, a? Nisam. Idemo dalje za njim. Pratimo ga. Moramo ga pratiti. Kao što vidite, ovaj moj enforcer je već fino ranjen. Napao me je ovaj... Rex me je napao. Običan Rex. I... 116 ili 114 i mogu vam reći da me je fino. Aj za mnom. Bam, beži. Ovaj opet beži. Idemo za njim. Pao je. Evo ga, pao je. Jeste, pao je. To. Da vidimo da li ima nešto u okolini opasno. Nema. E sad, sad ćemo morati nabrati malo bobica, ja mislim da on se na bobice te ima. Sad ćemo da proverimo. Dat ćemo mu naravno major berija i svega dobrog. Sad da vidim kako mu torpor pada. Oh, dobre, dobre. Da vidimo mi koliko on torpora ima. 3200 weight, on već ima, 32. level. Super, super. Znači stavit ćemo ove major berije, stavit ćemo i ove ostale za svaki slučaj. I može malo narkoberija. Ja se nadam da se on ne tema na s mesom, sad ćemo da vidimo. 82, dobro, mora još tamo padne torpor da bi mogao da torpor, još mora da mu padne food da bi mogao da jede. I mogu vam reći da je dosta teško ovdje u ovom wasteland temati. Ne, ode moj enforcer. Ode moj enforcer. Ode i moj. Ne, ne. Morat ćemo tema drugog. Morat ćemo temati drugog. Možda. Možda preživimo, ali teško. Mislim da nećemo. Da nas je ovaj Rex uzeo na zub. I da je neki strašan level. Pa ćemo da vidimo. Znači gađam ga ja kao lud, ali džabe, ništa. Samo da mu pobegnemo ovdje unutra. O, ajde ćao, lezi.
Lezi bre, ali džabe, džabe sve, kad nam je naš enforcer otišao, baš nam ga je pojao enforcer ako... Za doruče ga je pojao. Znači, stvarno je teško ovde. U ovom wastelandu, ja mislim da su oni ubili... Gasbaga, da vidimo. Gde je gasbag bio? Tu negde? Pojeli su ga. Ništa, idemo ponovo. Evo nama nove žrtve. Mislim da je, ako sam dobro malo pretpročitao video, 55-ica. Samo da vidimo. Ako je to taj, jeste, 55-ica. Sad ćemo probati njega da te imamo. Nadam se da će se sad zaglaviti ovdje u drvima. Bila je malo predna osmica ovdje, isto tu nju sam ubio, nisam teo da je te imam. Daj, reko nešto malo ipak veći level. Koliko toliko. Koliko toliko da bude. Opa, oduva me. Kao ništa. Ček samo. Ovog da ne bi napao. E sad ja se nadam, pošto sam ovako ispred njega, da će sad pobeći prema zidinama. Ako ne, šta bude, bit će. Evo ga, kao što sam i računao, pobegao je prema drvima, prema zidovima. I on bi tu sad trebao da se uglavi relativno. Stani, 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 ne, ne, daj da budem ispred tebe da bežiš opet prema zidu. Tu ne bi trebao da može da beže nešto posebno. Ne zovem enforcer da mi tu bude. Da ga ne bi naš... Ne, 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 ne. Kreće da beži. Ja mislim da kreće da beži. Znači sad će pasti svakog momenta. Svakog momenta bi trebao da padne. Ne, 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 ne. Tako, tam, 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 to, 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 nedaleko, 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 nemoj mi. Opet, nije tako kako sam planirao, nije prema zidovima, ali dobro, recimo da se tu vrti u ovoj okolini. E, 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 to, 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 tamo. Tu nemaš gde da pobegneš. Samo da ne preleti zidine. Neće. Ovo je bio plan, tu da te uglavim, tako je, vidiš. I onda prema zidinama. I onda on nema gde mnogo da beži. Šta me, to nešto napada? Ne. Ne, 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 ne. Ovako, odavde. U guzicu jednu da dobiješ bocku. Bam. Pao je. Pao je. Onda vidimo da li ima nešto. U okolini. Nema. Nema ništa korumpirano, korupted. Koruptirano. Ili ti već kako god. I znači pao je. Idemo opet sve iz početka. Opet beremo bobice. Ti šta ti je bre? Koji ti je đavo? Ostani tu. E sad, ovo je malo veći level, ovo će biti malo opet sad duže, ali dobro, preskočit ćemo taj deo. Da vidimo ovako. Malo ovog, malo ovog, malo ovog. Pa šta bude, bit će, da vidimo koliko ovo ima, 3600 weight-a. Ha! I ona ima tako nešto, znači oni izgleda svi imaju tu oko 3, 3,5, 3,600, 700 weight-a. Pa dobro. E sad, možete sa major berima da ga temate ili možete da ga temate sa super kiblama, znači superior augmented kibl kako se ovdje zovu. Znači to su sad nove kible koje su dodali samo za ovaj extension, to su ovaj... Recimo, pošto kontam da nema toliko... toka raznovrsnost životinja, pa su morali to da kompenzuju i onda možete da pravite te superior kible. A za njih vam treba neko veliko jaje, znači
velika jaja dobijete od Alosaura, Argentavisa, Megaloserusa, Megalanije, Močopsa, Spinoa i Tapajere. Mada Tapajereno jaje mi nešto i nije veliko, ali eto, ajde. Ovaj. I onda vam treba Prime Jerky, Major Berry-a, Rare Mushroom-a, onog kako se zove, kao i uvek, Fibera, i treba vam onaj Red Crystal Sap. E, i onda od toga možete da pravite kible, i te kible možete da koristite za više životinja, znači tu kiblu koristi, ne znam, i Gasbag, mislim da i Sova koristi, mislim da koristi i onaj Managarmr, i Managamr, ili kako god već. Tako da svi oni koriste te large kible. Kažem, to su sad napravili zato što nema tolika raznovrsnost životinja, živoljki, dinosaurusa na ovoj mapi, pa su to uradili. I još jedna interesantna stvar, koju nisam primetio kod ostalih životinja, ova životinja, malo su joj oči pomodrele, ali zatvori oči dok spava. Znači, dok je oborena, ona zatvori oči. I mogu vam reći da prilično interesantno izgleda. Eto jedan foto. I rekao, hajde dok čekamo ovog da se tejma, da napravimo jedan ovaj, to sad isto novo ubacili, to do sad nije bilo. To je za PvE ok, za PvP baš i nije nešto najbolje. Mislim, ono, može se provući, ali problem je u tome što ovaj, može da sa puškom može da se skine. Znači, može neko da vam presretne delivery crate. I šta je fazon? Znači, njega prva i prva stvar, treba da ga postavite negde pod čistim nebom. Znači, da nema ništa iznad, da mu ne smete, da može da poleti slobodno. Onda ga postavite, onda uzmete što ja znam šta planirali da pošaljete, natrpate. Evo, na primjer, stona, evo, natrpat ćemo malo drva. Evo, iz ovih drva dobijate ovaj blue, opa, ja sam već težak, blue sap, crystallized, čekaj. Evo da natrpamo to, evo ovaj sap, evo wood, evo ovo, evo sve, evo fiber, evo i ove. Može odnesi par strelica. I pogledajte weight, znači 204 od 5000 weighta, znači 5000 weighta može da ponese, to je sasvim okej. Okay. To ćemo mi baš, dosta je to. E sada, da bi mogli to da pošaljete, vi morate prvo da na mapi, opa ne ovde, na ovde, na mapi da nađete ovaj, stani da skinem, ove rukavice, nervira me kad mi prođe to. Ne vidim ništa. E, to. Treba na mapi da obeležite one marker. Znači, treba da stavite marker tačno ovaj gde želite to da bude. To ćemo sad posle da uradimo. Što je ovo? Nešto sam zviždao, dobro, nema veze. To ćemo posle malo da uradimo. Samo da nam se ovaj tema. Pa ćemo otići tamo da pogledamo tačno koordinate i tamo ćemo da postavimo marker, pa ćemo se vratimo i da pustimo balon da ode tamo. Pa da vidimo kako to funkcioniše i koliko njemu treba vremena da odleti. I dalje dok ga temamo, da ne trošimo vrijeme, da ne stojimo tu uzalud bez veze, da napravimo onaj gas bag sedlo. E, za to nam treba 150 keratina, dobro, imamo, treba nam fajbera. Ja mislim da smo mi ovdje utrpali fajber, tako je, 195, to. Gasbag, i treba nam hajda, nemamo dovoljno. Ajde, nećemo ankila napast. Evo, mrtav trajk, čini mi se da je mrtav trajk. Otićemo njega, ćemo da ogulimo. Tako je, 81 hajd. Evo, kornjača. Evo, ovaj. Ja mislim da imamo dovoljno, hajde, sad ćemo da vidimo, samo se vratim, da mi se ne spavno nešto blizu ovog gaspega, ne bih želeo sad već da opet da ga izgubim. Dobre, nije ništa. Evo tebi movement speed. Interesantno je kad je brz. Da vidimo sad, čekaj, samo da uzemo hajde iz ovoga. 26, 200, ja mislim da imamo sad dovoljno. Gaspeg.
Yes, back saddle. E sad, saddle vam u suštini ni ne treba. Zato što vi njega možete, to ću vam pokazati sada kada se tejma. Sada ću samo saddle u njega. Saddle vam samo treba za putnika. Znači, a vi možete da, kako da kažem, da idete sa gas bagom bez ovaj sedla, a ako želite da ponesete nekog, onda ja mislim ovdje nazad stavi sedlo i onda možete sa sedlom pičiti dvojica na gas bagu. I što je jako dobro, znači stvarno weight mu je strahovalan, dobar mu je weight, još malo ako je veći level, ako ima, sam ne znam koliko on ima healtha, 1500 healtha, pa da, znači on je 55-ica, konta neka 145-ica, 150-ka, ima bar jedno 2500-3000 healtha. Malo mu stavite u health, stamina, stamina, vidjet ćemo koliko on troši stamina kada leti, to ćemo baš da proverimo posle. Pam, evo ga. 82-ka, dobro, ajde vidimo šta je dobio od, koliko ima na kraju, 3900 weighta, super, 2200 healtha i to je ok, 1020 stamina, kontam da je to ok, evo ga, pogledajte, znači može bez ovoga sedla. A možete da mu stavite sedlo, ali kažem onda neko može da sedne nazad, to je za... E, ovdje sam to mislio, tako je. E sad da vidimo. Op. A. Space mu je skok, pa skok mu baš i nije neki. Baš i ne skačeš nešto, druže. Ajde da vidimo, levi klik je napad, levi klik, znači smiše me napad, desni klik, o, sad se naduva. A, sad si naduvan i onda, a, sa space-om onda skočiš. I onda tu još možete i malo da skrećete. I onda kad se isprazni. Fall damage, znači ima fall damage, dobro. Čekaj, opet. Naponi se s vazduhom. Skoč! Može on opet da se dopuni vazduhom u letu? Ne može. Znači morate da pazite kada padate, da ne padate sa velike visine. Jer ima dosta veliki fall damage. Dosta veliki fall damage. Znači to s tim ne smet pogledati, izgubio sam... jako mnogo healtha. Znači s tim nema zezanja, morate paziti na to. Najbolje vam je onda možda u posljednjem trenutku da siđete sa sedla da bi dobio... evo tebi onda malo healtha. E sad mi ćemo njega ovdje... ovdje ćemo ga parkirati. Nadam se da ga neće ništa dirat. Iskreno se nadam. Baš si izgubio healtha. E sad, ostavio sam onog našeg enforcera i došao sam sa managarmrm, šta god, i idemo sada, idemo samo tačno da vidimo, samo da ja vidim gdje je to otprilike, to je ovdje ovako na ovu stranu, možda sam ipak trebao uzeti teru, ali nema veze, pogledajte ovo, opa! Znači levi klik i sasvim se fino teleportuje bukvalno. E pa ovo je sasvim okej. Čekaj samo da vidim, to samo jednom možete da uradite. Neće još jednom, tako je. Možete skočite višlje, pa višlje, pa onda. A, opa! Dva puta za redom sam uspeo. Ovo je sasvim okej. Možete da pobegnete sve, svačemu, znači ne morate da brinete o ničemu. Evo samo da nas nešto napada, trenutno ne. Malo stamine da skupimo. I onda bi to trebalo da je... dobro, ajde mi sad. Još jednom skoči, pam, još jednom. Ajde, kakav si. To bi trebalo negde, samo da vidimo, uf, promaših, vamo.
bi to trebalo da je. Samo da vidimo. Ovako, otprilike u ovom smeru. Tako je. Uf, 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 muka, muka džuka. Bež odavde. Evo ga, ovde. Samo da vidimo. Evo ovde bi trebalo. Plašim se da... Evo možda ovako ovde. A? Aj, nadamo se ovde ovako. Znači, 29... 8, 21, 7. Znači, 29, 8. I 21, 7. Ćemo da stavimo marker 1. P. Znači, latitude je 29. Tačka. Ima zarez, tačka, tačka, zarez, 298, nema. Dobro, onda je znači 30. 30, 22. Ajde, 30, 22. Marker name, proba. Proba. Accept. To je to, to je tačno ovde. I idemo sada nazad. Idemo da pošaljemo ovaj... Da pošaljemo onaj crate, onaj balon ovde. Da vidimo mi da li će... Vidi, ne, zaglavio drva. Znači, kažem, skočite, možete još jednom skočiti da budete višli i onda levi klik. Bam, bam, dva put za redom. I sasvim se fino teleportuje daleko. Jednom skočite, još jednom i onda levi klik. Dobro. Pa onda još jednom skok. Pa još jednom, pa daj višlje, i onda teleport, opa, pa teleport, i onda ostanete bez stamine naravno, fall damage, nula. Ovde možete, ovde je sigurno, ovde možete da ovaj, odmorite, opa vidi dobrova, nema brana ni jedna. Evo da strpamo još par stvari u ovu torbu, može ovaj scrap metal, nek ide tamo, i sad ćemo da vidimo, znači idemo. Poslaćemo i onda ćemo mi sa ovim opet odletiti tamo. Ja se nadam da mi ovaj, da će ovaj tu preživet. Evo tebi, evo tebi. Čekaj, vidim koliko će dobiti vejta. 50 vejta, znači par, buš. Može on ići na 5-6 hiljada vejta bez problema. E sad, evo ga ovako. Location. Na probu da ide, dobro. Znači namestili smo location. I onda uzmete deploy balloon. I sad se on naduva, pogledajte. I kad dođe do maksimalno, opa, i kreće. E sad idemo mi brzo pre njega da stignemo tamo. Kakav je ovo bio let. Bam. Da budemo pre njega tamo. Da mi njega dočekamo. Da mi vidimo će on stići. E sad ja mislim da tu treba malo vremena duže ovaj. Sad bi trebalo ovako. Aj pa da uzemo ovde stamine malo. Šta sad ovi paukovi ovde došli? Ajde bežite paukovi. Aj beži ti pauk. Treba mi stamine bre, kakvi paukovi sad crni. Ja moram da stignem na odredište pre balona. Delivery crate, opa! Čak imamo i vidimo ga i na mapi kako, eto nisam znao. Vidimo ga na mapi kako putuje. Da li se pomera ili se ne pomera. Znači mi treba idemo u ovom pravcu. Ali još jedan skok, pa ovako. Pa ovako. Daj još jedan skok. Daj još jedan. Daj još jedan. Zvoli još jedan. To bi bilo to. Bolje da sletimo ovde negde. Nego da nas onama uhvate ovi. E,
Vidi, ne čovjek u rup, te dilo da me dira. Nije me primetio izgleda. Da vidimo balon, gdje se nalazi. Delivery crate je još dosta daleko. Ali čini mi se da se kreće, da, kreće se, dolazi. Ne znam da li ćemo ga vidjeti negdje u... Da li možemo da ga vidimo? Ha? Ćemo ga sačekati ovdje da ga presretnemo, da vidimo kako stiže. On je tek sad na pola ovoga i sačekat ćemo malo ovdje. Evo ljudi, ja uporno gledam i po mapi delivery crate bi sad trebao negdje tu ovako da je iznad mene. Ali ja ga ne vidim. Uzet ćemo, pratit ćemo ga jednom sa pterom. Ja njega sad apsolutno ne vidim. On bi sad trebao tu negdje da je iznad mene. Nema veze, mi idemo brzo da ga dočekamo na odredište. Što bi trebalo ovdje da je, da. Nisam pogrešio, ovdje bi trebalo da je negdje. Znači tu bi trebalo da stigne. Da li će stići do ovih stena ili neće, to me baš interesuje. Dobro, sad mu još treba malo vremena, znači dosta sporo leti, samo da znate, ali ono. Bitno da stigne, sad ćemo da vidimo. E sad, to bi trebalo svakog momenta da stigne. Ja i dalje ništa ne vidim. Ako ništa druga, no stego će nam pasti na glavu. Corrupted stego. Bam. Dobro, nije nam pao na glavu, ali pao je tu pored. I dalje čekamo. Svakog momenta sad već treba da je tu. Kontam da ako ne stigne, onda će, ako negdje padne drugdje, onda će nam... Ha? Ovdje sam ja to negdje stavio, jeli? Da. No? Stižeš ti? Ili ne stižeš? Pošta zakazala? DHL? Ne radi? Nešto ne valja? Ili sam samo nestrpljiv? Oho, evo ga, sad bi trebalo da je tačno iznad tačke. Ko zna na kojoj to visini leti, pa mi to ni ne vidimo. Sad bi to trebalo onda da se krene spuštati. Da, da, da. Tu bi trebalo negdje da je. Može se spustiti već? Više. Čekamo. I čekamo. I gladni smo i dalje čekamo. Možemo mi čekati do besvesti. Možda je to negdje zaglavilo gore. Nije. Nije. Još putuje. Znači još to malo putuje. Ne znam gdje je sad ovaj, tačka tog gdje... Aha. Aha, još se pomjera. Gdje je tačka tog, gdje je sredina tog delivery crate-a? Kod D, kod početka ili na sredini imena? To sad ne znam tačno. Evo ga, stiže. Znači, samo se odjednom pojavio, znači bio je na izgleda na nekoj velikoj visini. Sljedeći pa ćemo ga probati pratiti sa pterom da vidimo. I mogu vam reći da se dosta sporo spušta, ali stiže lagano. Tačkica raste. Evo onaj stego tamo, dobre. On nam ne može ništa. E da, ovaj nisam rekao kako se pravi ovaj. Znači morate da ubijete jednog guestbaga i onda od njega dobijete... Evo sad ću vam pokazati. Gdje je ovo? Dobijete od njega ovaj guestbag bleeder. E to vam treba, znači touch, wood i fiber, to je sitnica. Ali uglavnom taj guestbag bleeder vam je bitan. I onda možete da iskraftate... Ovaj end delivery crate koji je, mogu vam reći za PvE onamo za onom oficijalnom što budem igrao, pošto imam jednu bazu tamo u centru i imam jednu bazu ovdje dole. To vam mogu pokazati u sljedećoj ovaj epizodi dokle sam stigao, ona bazu sam skoro, mislim,
Zatvorio sam je, imam tamo par životinja i to. Ovo ovde tek postavljam fondacije, nisam još uspeo sve da zatvorim. Pam, evo ga. A, decompose in... Top, 3 sata traje, znači imate vremena da dođete da pokupite. I evo ga, stvari su stigle. Znači možete lepo da pokupite i to je to. I ovo vam moram pokazati. Ja sam mislio da ne postoje na ovoj, ovoj bazi, na ovoj mapi, ali izgleda postoje kvecovi. 28. level kvec. Znači i njih imamo. I ovaj... Tako da možete da temate kvecove. Ja sam bio ubeđen da oni ne postoje na ovoj mapi. Ali izgleda postoje. Opa, šta je ovo ovde? Ovo je onaj crveni biom. Ja mislim da je to... Da je to onaj deo, ne daj Bože ući. Sad ćemo malo da provirimo unutra. Da vidimo. Pa nadam se da ćemo uspjeti pobeći. Ako ne, žrtvovat ćemo našeg managamara za naučne stvari. I ovdje bi trebalo da ima i ovih... A da, eno je giga. To giga jeste, to je već giga, rock drake-ovi, znači 2 gige, znači vidi ovako, okret i nazad, znači ne smijem ni prinjušiti, opa, gdje si, dođi vamo. Beži odavde, znači, ono je, ne daj Bože onamo, to je, ja mislim, pećina. Jedna od pećina bila, taj crveni ulaz. E sad idemo, hoću da vam pokažem sada jedan super lak način kako tejmati ovog managamara. Mnogo lakši nego ono što sam ja napravio onda. Čekaj, ova tejmalica bi trebalo ovdje da je, tako je. Čekaj, u tejmalici smo ostavili nešto, Argentavisa, da. A da imamo tu kod baze naše. Tu je Ptera i tu je onaj mali managamar, dobro. Bam. Ništa, idem samo da iskraftam stvari što mi trebaju pa ću vam to pokazati. Znači, evo ima 2 komada, ne znam koji me prati. Evo, 36-ica, evo pogledajte ovo sada. Pam, ovako stavite iznad njega i pam, ovako na pola i čao, on je uhvaćen, jeste vidjeli? Znači, u 2 sekunde i nema gdje da beži. Sad dobro, ovaj ga je malo... Ajde slone, ostavi ga. Ili ti mahamute. Dođi vam. Mahamut, hoš umret? Dobro je, umreo je, dobro, 4. level nije bilo strašno. I evo pogledajte, znači na ultra lak način možete da ga tejmate, da ga zarobite, znači vidjeli ste, samo stavite, dobro treba vam malo vam treba helta, znači samo stavite jedan ispred njega da se zaustavi i drugi samo stavite na polovinu negdje njega, on je čao, on je gotov, znači ne može pobeći nikako. I samo ga lepo tejmujete, znači pokušava on da beži, možeš ti koliko hoćeš. Možeš ti da se mučiš, da se trudiš. Možeš radi šta hoćeš, ali nema ti escape-a ti nema. Dobro, ovo je bio promašaj. Evo ti jedan gujscu. Evo ti jedan. Dobro, kada okrećeš gujscu, evo ti još jednu gujscu i ljudi, eto ga, on je tejman. Neću ga nešto tejmat, nije mi neki level, ali čisto ovo je bilo samo da vam pokažem, znači pogledajte, 2 obične ove gate kapije. Kad krene da vas vija, odmah na početku on vas vija peške, znači trči za vama, samo se okrenete četvorku, bam. Mislim četvorku koji god, na koji god slot stavite. Stavite mu ispred nosa, onda se on zaglavi. Ne smijete otići mnogo daleko jer onda će početi da skače i da preskače kapiju. Stanete odmah, on krene, hoće da vas ugrize, hoće da vas ćapi. Odmah trčite prema njemu, stavite mu na polovinu ovu jednu drugu kapiju. I on je gotov, znači nema mu spasa.
Ne znam šta da vam kažem, ali čini mi se da mi je managamar malo puko. Malo sam ostala otvorena usta, ono, kao od leđenja, ono. E, ostala sam mu izgleda malo zaglavljena usta. Htio sam još jednog da nađem. Na još jednom, ovaj, pošto imam još dve kapije, pa da vam opet pokažem na brzinu kako to ide, ali mislim da ste shvatili da ne moram da vam pokazujem još jednom. Evo ga jedan. Evo ga jedan. E, jedino je to problem. Znači, vukova i svega, oni su vam veći problem nego i ovi prasići, i sabertutovi, i sve ovo živo. Znači, to sve morate prvo da poubijate, pre nego što krenete da tehmate ili ti već da zaglavljujete managamara. Evo ga, sad je on mene napao. Opa! E, sad već imamo problem. Ovo ih je dvojica sada. Probat ćemo prvo prasići da se rešimo. Dobro. Pa da vidimo da li će mene da prati. Alo bre, ostavi. Neće. Neće, sad se on... E, je li sad na mene? Jeste. Idemo opet. Novi pokušaj. Ajde dođi. Opa. Dođi. Bam, evo ga, jedan. I druga kapija, ćao. Zaglavljen. Znači, vidjeli ste pri... Napali mi vukovi ovog, ovo poješće ga ko ništa. Ako mu ne pomognem. Aj, bešte vukovi. Bešte. Tutanj. Znači, evo. Ćao. On je zaglavljen. Znači, verujte mi ljudi, i ništa lakše. Da vidimo koji je ovo bio level. 28-ica. Pa dobro. Ali sve u svemu, to je to. Na veoma lak način možete da ga zaglavite. Sljedeće što sam htjela da vam pokažem je ovog skauta. E sad, pogledajte, za skauta vam treba 20 ingota, 20 elementasta, 5 elektronika i 30 kristala. Jedan od lakih načina, pokazao sam vam bandere i to, nego ček, tu je negdje bio ovaj enforcer, on mi daje malo više. Gdje je jedan enforcer? Dođi vam. Sad je bio ovdje. Jesu brzi. Jes beže. Enforcer. Enforcer. Evo ga. Evo ga. Znači, prvo njega napadnete. On će vam dati već tu malo, evo, dasta, elektronika, oila, svega. Onda sad moram da se rešim ovih stegova već kad sam ih napao slučajno. Inače, stegove imam, ne trebaju za ovaj... Samo da znate. Gdje ga ti za... Nije uspeo da ga zaledi, dobro. Baš sam teo da ga zaledim. I onda... Sad ćemo samo da vidimo da uzmemo te stvari. Dust, oil... A? Šta mi onda treba? To. Trebaju mi ingoti, to će morati otići u bazu po to. Dobro, nabavili smo ingote, nego pogledajte ovo. Opet ajmo, ima neki epileptični napad. Znači nešto s njim nije u redu. To je kako sam malo pre pokušao da zaledim, pa sam ostao bez stamina. Izgleda u tom momentu zagliča, zabode i ostane u ovom nekom položaju. Dobar je. E sad mi šta vam fali kristal? Kristal možete dobijeti iz bandera, zajedno sa elementastom, scrap metalom i ostalo. To znači, znate, rušite malo bandere. I tako to. E, evo ga, da vidimo. Kristal. I to je to. Znači, sve ovo stavite u ove city terminale. Njih vidite svugde, imate po gradu. Imate ih i na zimi, imate ih i na ovaj... Svugde po mapi ih ima, ali ovdje u ovom gradu ih ima, ja mislim, ima najviše na jednom mjestu. I onda uzmete i pam, e, kraftate ga. Znači, možete ga lepo iskraftati. Skauta, onda ga pokupite, stavimo ga na hotbar, vidimo, evo ga, Pokemon loptica ili ti scout je spreman. E sad, vi kod sebe morate imati dasta, evo imam ja 65, ostalo je ovdje još nešto, sve da pokupim, e tako je, 20 dasta ja mislim da je potrebno da bi on poleteo, ali eto mi sad imamo malo više, onda uzmete lepo, bacite ga,
Bam! I evo ga! Sad smo mi ta loptica. Evo, tu smo mi. I, pa vidi, fino se on kreće. Možete shiftat? Ne može shiftat. Napred, nazad, levo, desno, to je okej. Okay. Aha, sa C ide na dole. Sa C ide na dole. A, kako ide na gore? Au, sa E, aha, prekidate, dobro. Ali ja hoću dalje. A, desni klik miša. Bam, pozovete ga nazad. Dobro, čekaj, idemo ponovo da ga bacimo. Znači, pa možete ovako letet na gore, ni nemate šta da plutate, možete ovako sa mišem, levo, desno. Ali ajde vidimo. Sa C idemo dole. Sa C idemo dole. Ma nini bit. Ne mogu sad da pronađem s kojim leti na B, nije. U, nije. Nema veze. Znači, letite ovako. Letite. I onda ja mislim, da, plavi vam budu ovi neutralni. Znači, ti koji su vam nebitni. Onda imate, ja mislim, crveni da vam budu oni koji napadaju, koji će vas napasti. I ja mislim da ovako možete da obeležite, evo sad, na primjer, ovog puža. I sad smo ga markali, dobro. I sad ćete vidjeti, evo sad pogledajte, skinemo. Mi smo sad markali onog puža, sad bi onaj puž nama trebao da bude vidljiv. Nadaleko. Mada, ja ne vidim da sam marko puža. Ja to ne vidim, ali trebalo bi. Funkcionisalo je nekada davno. Da vidimo. Ne vidim ga. Trebalo bi da se vidi kroz zidove, kroz sve bi trebalo da se vidi. Ali trenutno se ne vidi, možda ni ne gledano dobro. A, eno ga, dobro vidim ja. Evo, pogledajte, vidite onu plavu tačkicu u daljini. Na površnu stranu sam išao malo pre, pogledajte. Evo ga, to je taj puš kojeg smo markali. Opa! Pokupili smo i pokupnu lopticu. Ljudi, a to bi bilo to za ovu epizodu. Znači, scout je brutalan, brutalan. Znači, možete da letite, da gledate gde šta ima. O je, pa evo ga, sa space-om ide na gore. Znači možete da proverite stanje oko vas, da li ima neki neprijatelj, da li nema, gde ima ovi city terminala. Mislim da ne možete jako, evo gubi se kao nešto signal. I to je to. Izašli smo iz range-a, ali sa desnim klikom ga pozovete i ja mislim da, evo ga, u svakom momentu se on vrati, znači džabe ako ste izašli iz range-a, on može opet da se vrati do vas. Ljudi, a to bi bilo to za ovu epizodu, mi se vidimo u sljedećoj epizodi, a do tad budete mi dobri i ćao ste. Rahitični ovaj.